maska krije ključeve svih vrata, svih svetova u magičnoj dimenziji. Ono mora biti naš prvi cilj. Bloom, još nismo stigli da popričam. Još ti nisam rekao. Šta? Da ima nečega između tebe i one zle devojke u uniformi? Šta? Ma daj, Bloom! Nemoj tako da se šališ. Odlično. To mi je za sada dosta. Ali, treba mi samo sekunda. Devojke. Take you far. One day you reach into the sky and touch the stars. Just believe in yourself and in the magic within. Open your eyes and spread your wings. This is your reality. Within a magic everyone has a secret dream. One day you wake up and see. Ali ja nisam bila čuvarka. Ja nemam moć smanjivanja. Bez brige, Bloom. Mi ćemo to srediti, ti ostani tu. Tehna ne može. Ja to moram da učinim, moram. Verujem, Bloom. Možemo li s vama? Ja ću se pobrinuti da vilice ne upadnu u nevolju. Jeste spremne, devojke? Opa, ovo je novo iskustvo. O, toliko sam sitna da me samo mravi bube primećuju. Zbogom, Bloom, vidimo se. Začešćemo nazad. Koliko puno ključaonica. Za mnom! Kako znaš da je ta prava? Hej! Ti shvataš sve one tvoje čudne elektronske stvari, a ja shvatam prolaze. Gle, nisam imala pojma da ima toliko brava u magičnoj dimenziji. Svaka vrata imaju svoj ključ. Wow, videle smo neverovatne stvari, ali nikad nešto ovakvo. Ej, Loki, ti si našla nešto? Ne, ništa. Ej! Uplašio si me. Volim da isprobavam nove magične šale i zato me zovu Magi. Vidi. Kako su lepe. Da, jesu. Oh, Čuvaj se, Magi, trči. recimo da još malo moraš da radiš na tome. Kakav nered. Ne, eksplozija je pomešala ključeve. Loki, ključevi moraju da budu tu negde. Ne mogu ja to, ne mogu ja to, ne mogu ja to! Ajmo. Ti to možeš. Nemoj da odustaješ. Hajde, Loki, požuri. Devojke, smirite se, eno ga tamo. Jupi! Lokit, jako se ponosim tobom. Da sam bar ja bila tamo, najbolja si. Fuj, dobrodošli u Obsidijan, odmaralište za preporuku onima koji mrziš. Molim vas, podsjetite me da vam zahvalim što ste me dovela u ovi pravi raj. Ej, bez zezanja, ovde je zlo jako, već osjećam kako mi moći slabe. Sva sreća što smo ostavile vilice. Ovo zračenje bi ih moglo ubiti. I da ne zaboravimo, ovo mesto je ružno. Briga me koliko je zlo. To nije izgovor za totalno zapostavljanje stila. Hej, Bloom,
Nešto mi govori da smo stigli. Da, to mora biti portal. A ono izgleda kao naša ključaonica. Dobro, nema više vraćanja. Ako neko ima ideju, sada je dobar trenutak. Gle, stvara se staza za nas. A to je samo početak. S druge strane nas čekaju odgovori. Okej, ko će da napravi prvi korak? Bljak, grozota. Zapravo nije baš tako loše. Malo bolice. Pozdrav! Opet ona. O, ne opet. Zamka! Vi, devojke, nastavite, mi ćemo ih zadržati. Riven, ključ! Riven, ne! Kuda ideš? Oprostite, ali ja... Šta je tebi? Super potez, Sky. Ali si zakasnio. Ne! Iza tebe! Muzo! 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 Ne! Portal se zatvara! Odlično, Riven! Sad će se lako rešiti tvojih prijatelja, a Vinksice krenule su na pravi put bez povratka. Zašto si to učinio, ljubavi moja? Ne, Muzo! Riven! Moramo im pomoći! Devojke! Juhu! Ima li koga? Prazno, kao u shopping centru nedelju. Bloom, Tehna, Leila, Stella, čujete li me? Ovo logički nije moguće. Uopšte nema signala, kao da su svi podaci jednostavno izbrisani. Proročanstvo je istinito. Na raskrsnici puteva bez kraja demoni kamena vode u ponor. Ove biljke, odakle dolaze? Ne osjećam ni njihov životni sok. Kao da su sve mrtve. Previše podataka, mešaju se, memorija puna, sistem pada, isključuje se, moja glava, moji spojevi blokiraju. Moje ruke! Okej, samo malo nestajem, nije strašno. Ali ne smem! Ja, prelepo sam te bi izbledela. Tama je toliko jača nego... Oritel! Marion! Ovo je priča o društvu svetla, njihova istorija. Ne, ovo mora da je zamka koju su ostavile drevne veštice. To je vrtlog crne energije u kojem su nestale s mojim roditeljima. Tamo, to je slika iz knjige sudbine. Devojke! Šta nam se to dogodilo? Moj lični Morfix me napao. Mene su napale zle beživotne biljke. Ja sam nestajala. Kako strašno iskustvo. Veštice znaju šta nas sve najviše plaši i koriste to protiv nas, to je najjače oružje, a sada smo tu. Što znači da smo savladali svoje strahove. Samo malo, to mora biti Haginov mač. A ovaj kip, ovo je kip mog oca, Oritela. Zašto je ovde? To nije kip ti, jadna devojčuro. Ne prepoznaješ ga, to je tvoj tata jak ko kamen. Oče! Uživali smo da ga mučimo sve ove godine. Da bi mogao da podeli sudbinu celog spaksanskog naroda. Tvoje kraljevstvo nije izgubljeno, Bloom. Samo je okamenjeno zauvek. Šta? Zar ih ne prepoznaješ? Stani! Ne!
nas je porazilo. Prognali su naš duh na ovo mračno mesto, ali nije problem biti bez tela, tako je lako pozajmiti ga.